Danas je vrijeme za Koreju. Nalazimo se ispred Korean restaurant koji se zove Kro K, znači kao hrvatski koreanski restoran. Mislim, vjerojatno Kro predstavlja Croatia. Danas ćemo posjetiti korejski restoran gdje imaju jedan specijalitet, nešto jako fora, a to je Korean barbecue, gdje vi zapravo sami sebi pečete roštilj. Znači vi dobite meso, dobite sve sastojke, već vam je marinirano meso i vi na stolu imate ovako jednu kockicu, otvorite to i unutra doslovno sami sebi pripremate roštilj. Tako da današnja zemlja nam je Koreja i nadam se da će nam iskustvo biti jako dobro. Upravo sam sjeo u restoran i prvo iskustvo, oduševljen sam. Ono što me nije toliko oduševilo su cijene, malo je skupo. Znači uzeli smo signature barbecue za 2 osobe, za kuma i mene, i taj komplet za 2 osobe košta 64 eura. Dosta skupo. Cijena je onako zanimljiva, poprilično velika, ali vidjet ćemo koliko se tog zapravo dobije za te novce. Na stolu doslovno grill i mi sami sebi pripremamo meso, što je jako fora. Imam visoka očekivanja od ovog i mislim da će biti jako dobro iskustvo jer doslovno si sami pripremamo meso. Ovako izgleda meni, to je na jednoj stranici. I mi smo uzeli, znači, ovaj signature barbecue, znači ovo tu. Znači vidite, ovo imaju 3 vrste signature barbecue, ovo je za 4 osobe 2, mi smo uzeli ovaj za 2 jer za 4 osobe je 128 eura. Odmah kažem šta se dobije. Znači dobijemo marinated pork, marinated chicken, thin sliced pork belly, 5 Korean side dishes, znači dobijemo 5 kao tih side disha, to je zanimljivo, 2 house sauces i 2 riže i soybean stew. Juhu! Dosta toga kad pogledaš za ta 64 eura, tako da ono, možda i nije to toliko skupo, jer vidjet ćemo sad kad to sve dođemo mi koliko je tog zapravo za tu cijenu. Evo ga, sad nam je upaljen roštilj. Nismo ga mi upalili, došla nam ga je upaliti konobarica. Update, stiglo je brdo toga, znači dobili smo ovako male tanjure, jedne štipeljke za okretanje roštilja, mesa, škare. Ok, rezat ćemo meso škarama, zanimljivo. Ovo je na primjer kad je neko zločest za nos. We are first time here, so we are impressed by everything. Ljudi, ovo je stvarno, nema šta ne dobijemo. Znači dobili smo 5 side disheva. Znači to se jede uz meso kao prilog. Ovo je radish, nešto, ne znamo. Ima jako intenzivan miris. Bijeli taj neki, ne znamo točno šta je to. Znači sad smo saznali, to je sve rotkvica. Znači rotkvica umočena u neka bijela, crvena, tako da zanimljivo. Rotkvicu inače mi jedemo samo za Uskrs. To je neka naša tradicija. Evo u Koreji se to izgleda ovako jede. Jednu cijelu platu mesa, ne znam se vidi se. Znači imamo svinjetinu, piletinu, imamo rižu. Po meni za te novce se dobije brda toga. Karla, šta ti kažeš? Slažem se, dobi se stvarno puno toga, tako da ako je fino, bit će opravdano. Također dobije se i juha. Da probamo kakva je juha kao predjelo. Neka juha od gljiva izgleda, čini mi se da ovo su ta gljive. Ja imam problem što se sede sa štapićima, ja sa štapićima jest ne znam. Znači vrijeme je da krenemo roštiljat. Evo ga, ide prvo ide ova svinjetina sa trbuha. Ok, peče nam se. Slušajte kako krčka. Trenutno se sve fino krčka na roštilju. Kum je rekao da se to sve stavlja u list salate i onda da se jede malte neki burrito. To je zanimljivo i ne znam hoćemo li poslušati njegov savjet. Stvarno je fora iskustvo, onako drugačije nego bilo šta što sam ikad isprobao. Da slušate malo zvuk krčkanja. Kum je uzeo škare, ne znam šta će sad s tim škarama. On nam želi sirovo to servirati. Možda sam pričati. Sad ćete malo slabije čut. Uglavnom, znači, ovo je biti ko špek i sad uzimamo list salate. Znači, list salate i slažemo si ovo u list salate, jel' tako? Ok, znači, jel' dobro, da? Vruće. Dobro, evo, znači, stavili smo 3 komada. Znači, biti, ovo tu je, sad mi praktički radimo burger, ali koji će biti zamotan u salatu. Sad se uzme nešto od ovih pizdarija. Aj, probat ćemo. Uzet ćemo jedan ovaj.
Onda je kimči. Dobro. Ok. Evo ga. I salata. Salata u salatu. Da. Iskreno koja izgleda ovako, kao kada se zajedno. Ok, riža. To je sad to. I sad to zamotamo. Kako se kuće pa dodati? I umakić, baby. Dobili smo sandvič. I sad hasamo. Ništa, idemo probati. Nije loše. Malo je ljuto nešto unutra. Uf, nešto je dosta ljuto. Ocjena za ovako kao taj sandvič, meni jako dobro. 8,5 od 10 bi rekao. Meso je ukusno. Kompletan taj štih, onako dosta je ljutkasto, onako. Ima ljutine. Sad ne znam, ljutina je vjerojatno iz nečeg od ovog što sam uzeo, taj kimči ili nešto, od toga je vjerojatno malo ljuče. Ali generalno je fino. To je dosta ko špek. Gledaj to. Ko špek. Evo vidjeti. Da, ali je... Ovo treba vajka. Ovo je sad baš... Ovo je ko čvarc. Sad smo napravili malo i čvarke. Evo ga. Evo, ovo ne smijemo prepeći, ovo moramo paziti. Sad smo stavili da se peče, pa javim se sa updateom kad se malo ispeče. Evo, ovako sad se to već ispeklo. Nećemo prepeći. Lijepo izgleda. Znači, nije živo, nego je taman pečeno. Ajde sad da ti dajemo komadić. Evo ga, sad ću sebi uzeti jedan list salate. Znači, stavljamo ovako. Evo, gledajte sad kako ja slažem taj sandvič kao pravi profesionalac. Točno se vidi da imam da mi je žena kineskinja, koreanka. Znači, gledajte sad, gledajte ovaj skill. Okay. Radim jednom rukom sve. Znači ovako. Uzimamo ovog tu. Sad ćemo napraviti s ovim izgleda mi ko neki mango. Ja mislim ljuto, to ćemo ovaj put izbjeći. Znači ljudi, izmislio sam nešto novo. Salata u salati. Ja mislim da to još nije viđao na svijetu. Ali ja sam to smislio. Znači imamo sad oko cijeli paket. Uzet ćemo još jedan komad mesa na vrh. Evo ga. I sad zamatamo to u jedan dobar sandvič. Fino je. Sve je top. Super je meso, stvarno. Makar, recimo da ima opcija da dobiš i kruh i da sad možeš na kruh staviti, to meni bi to bilo to. Mogu napraviti sandvič. Ja bi si mogu burger napraviti od ovoga. Da nije samo u salati. Ali očito onda to ne bi bilo to. Jer ovako i dalje salata, taj list salate je ogroman i on malo preuzme okus. Rekao bi da se najviše osjeća salata, onda se osjeća neka ljutina i onda se osjeća meso i dalje svi okusi. Što se tiče da je ovo zdravo, mislim da je ovo jako zdravo. Tu nam je svo meso koje je spečeno. Vi u suštini možete to jesti kako hoćete, vi ne morate to motati u list salate, ali tako je to preporučeno i tako se to treba. Znači ovdje imamo baš uputstva, znači službeno se tako jede. Znači kaže, uzmite list salate, stavite meso u sredinu salate, uz meso na salatu stavite raznovrsno povrće i rižu, zamotajte sve zajedno u smotuljak i dobar tek. Znači stavili su tu uputstva jer ipak su tu ljudi koji nemaju pojma, recimo kao mi. Ok, vrijeme je za piletinu. Ok, znači ostao nam još samo jedan list salate. To sam ostavio svom kumu jer meni je iskreno fino i ovako bez tog lista salate. Ja si uzeo sad ovako ovu piletinu samu. Sad ću probati piletinu, ali izgleda jako dobro. I baš onako dobra ta marinada je ovako. Dobro, jako smo dobro to spekli. Molim vas pohvale u chatu. Sad sam prvo samo piletinu, ja ću probati umočiti umak. Sad znam li ovo ljuto? Kume li ovo ljuto? Malo, on nema osjet za ljutinu, tako da moguće da je jako. Mislim da sam spreman zaključiti video. Iskustvo Korean barbecue mi je super. I preporučujem bi svima da probaju. Jako fora je to što onako dođete, sami si to pečete. Stvarno, ja mislim da ovo ne postoji nigdje.
ne mogu reći 100%, ali 99,9% da ovo nigdje ne postoji u Zagrebu. Da je ovo jedno mjesto. U trgu odmah kod tržnice Dolac. Ako malo je prikriveno, super mjesto, evo sad je mirno, recimo nije nikog bilo. Meso je stvarno jako fino, kvalitetno je, super je marinada. Ovaj side dish nije po mom nekom guštu, sve mi je nešto malo ljutkasto, onako, jako su mi neobični, ako se nikad to nisam u životu probao. Da mi je ovo sad bilo prvi puta. Ok mi je, onako, nemam neko posebno mišljenje o tome. Ja kažem 9. Možda meni, kao ajmo reći, subjektivno te neke stvari mi nisu nešto jer nije po mom guštu, ali ja kažem da kvaliteta i samog mesa i cijelog te izvedbe, usluga, svega, znači baš onako premium neki feeling i stvarno je dobro i da rekao da je 9 od 10, jako dobar restoran, pogotovo ako volite tako nešto, definitivno dođite. Ako niste tak nešto iskusili, rekao bi svima, doslovno dođite, probajte, znači riskirate tih 60 eura da vidite to jednom, možda vam se svidi pa vam postaje nova favorit lokacija. Karla kaže 8 od 10, kažem 9, Kum kaže 7,5. Tako da ja sam dao nekako najvišu ocjenu. Nas sam se svidjelo ovo iskustvo, sam vam dobro prikazao, nemam pojma, ne znam ni kako na kraju video ispao. Ali gledam, bacite like, pretplatite se na kanal i vidimo se u nekom drugom restoranu.